Dragi prijatelji, u večerašnjoj epizodi Zločina i senke govorit ćemo o ubistvu Andrije Lakonića Lakija. Taj događaj koji je punio rubrike Crne hronike kada se desio, zbio se naime 23. marta 1990. godine. O tom događaju su svi pisali. Govorili su da znaju malte ne šta se desilo iz prve ruke. Međutim, sve se to svodilo na rekla kazala i na kraju su se prepričavale te priče koje su pisale zapravo u crnoj štampi. Ono što se govorilo tada na Senjaku i uopšte u tom kvartu Beograda gde se desilo, bilo je zapravo nešto sasvim drugo. Ja se sećam tog događaja. Ne samo što sam tada počeo da radim kao mladi pripadnik službe, nego sam i živeo u tom kvartu gde se nalazi ta čuvena diskoteka. Ne mogu sada da kažem da sam lično poznavao Andriju Lakija, znao sam ga iz viđenja, dok neke druge momke sam kasnije viđao i pričao na tu temu sa njima. Šta se to desilo tog dana i otprilike sve se svodilo na jednu te istu priču i bio je potpis malte ne jedne iste adrese. Naime, to je, pretpostavljam, i mašta tih ljudi i na kraju krajeva svi imaju pravo da kažu ono što misle, pod uslovom da nekoga ne optuže bez dokaza i da to što pričaju ne uznemirava javnost. A po čemu je zapravo bio poznat taj Andrija Lakonić Laki i zašto je on bio toliko važan da se o njemu piše? Andrija Lakonić Laki rođen je 1957. godine u Beogradu. Tu je završio osnovnu i srednju školu i za sve to vreme odrastanja bavio se i sportom. Bavio se boksom. Boksovao je za Radnički Beograd, tamo je trenirao boks i tu je upoznao svoje drugove, prijatelje i kasnije je počeo da se druži sa njima. Mnogi od tih momaka kasnije su postali žestoki momci. I to je Lakiju i odgovaralo. Laki se viđao sa ljudima iz kriminogenog miljeja. Bio je poznat u Sarajevskoj ulici i tada sam ga prvi put zapazio i pitao sam, naravno, ne iz radoznalosti, nego i zbog same službe, ko je ovaj momak koji je sa Majmunom, jer kada se Majmun vratio iz Nemačke, Andrija Lakonić je radio kao šef njegovog obezbeđenja. Inače, Goran Majmun, čovek sa Voždovca, živeo je u Sarajevskoj ulici i bio mi je komšija, tako da sam ga viđao i tada sam i zapazio tog Andriju Lakonića i kada sam pitao ko je ovaj momak, rekli su mi to je jedan bivši bokser, mogao je da postane velika zvezda, ali eto nije postao velika zvezda zato što se opredelio za mangupski život. Radio je kao izbacivač po nekim diskotekama i kao obezbeđenje tim ljudima iz kriminogenog miljeja. Između ostalih, jedan od takvih momaka je bio i Majmun, koji se vratio sa izdržavanja zatvorske kazne u Nemačkoj. Međutim, pričalo se i još mnogo toga o Lakiju, pogotovo u tom taksi miljeu. Kada bi vozili ljude iz noćnog provoda, oni bi govorili da je Laki zapravo vlasnik tada čuvene diskoteke Nana u Beogradu, koja se nalazi u Koste Glavinića 1. I moram da kažem da je to dezinformacija, jer vlasnik diskoteke, zapravo vlasnica diskoteke u tom periodu od osnivanja pa sve do kasnih 90. godina bila je čuvena glumica Nada Blam i tadašnji njen suprug, u čijoj se kući i nalazila ta diskoteka. Tako da su to vodili oni, taj poznati par koji je bio onako, sećam se, veoma lep par, viđao sam ih i na kraju krajeva ta diskoteka je bila omiljeno sastajalište mnogih ljudi i ja sam kao mladić odlazio tamo da bi popio piće i da bi video šta se dešava u toj diskoteci i da vidim neke poznate face. Tada sam upoznao čuvenu pevačicu Doris Dragović u toj diskoteci, koja je bila u društvu sa sada, nažalost, pokojnom glumicom Sonjom Savić, koja je isto legenda i moram da kažem, te večeri delovale su mi jako božanstveno
i bio sam klinac, imao sam 21 godinu, tek došao iz škole i počeo da radim i zaljubio sam se tada u Doris Dragović. I moram da vam kažem da svako jutro pustim njenu pesmu, odnosno njeno pevanje čuvene pesme od gospođe Kondže, Zar je voleti greh? I moram da priznam da je to najverovatnije sećanje na mladost ili sam možda ja još uvek pomalo zaljubljen u ovu prelepu pevačicu iz Splita, gospođu Doris. Te 90. godine, kako sam ja doživeo tu diskoteku, to je jedna ogromna kuća na početku ulice Koste Glavinića preko puta Bigza, to je naselje Senjak. Ona je bila do pola sva od kamena i u donjem delu te ogromne kuće nalazi se ta diskoteka. Kvadratura je par stotina kvadrata, možda 300-400 kvadrata, možda i veća. Glavni barmen je bio Điđi Bosanac u tom periodu i radilo je i nekoliko konobara. Najmarkantnija i najpoznatija konobarica u tom periodu bila je jedna plavuša Barbara. Kasnije čuo sam da ima i sina i ćerku, koji su isto ugostitelji poznati u Beogradu. I hoću da kažem da je za ono vreme ta diskoteka izgledala baš onako kao u onim američkim filmovima. Bio je tu i podijum za ples u sredini gdje su devojke igrale. Bio je od šanka jedan pult gdje ste mogli da stavljate piće i da se naslonite. Kada nema žive muzike, bio je tu DJ. DJ je bio legendarni Čupko. Čupko je nekada bio i u Nani, nekada je radio i u Dugi, ali tada u tom periodu je bio u Nani. DJ Čupko je važio u Beogradu da je bio glavni provodadžija. Kada neko dođe sa strane, DJ Čupko je bio provodadžija koji je po beogradskim diskotekama pravio najbolje šeme za devojke i za te mladiće. I u tom periodu ja moram da kažem, kada sam počeo da izlazim u tu diskoteku povremeno, odlazio sam sa ljudima koji su bili redovni gosti te diskoteke. Tada sam upoznao i braću Ramović, sa Zoranom Ramovićem sam se tada upoznao preko tih zajedničkih prijatelja koji su, nažalost, sada neki i pokojni. Bio je tu jedan Branko, zatim jedan Kepa, poznati iz tog perioda, isto svi su sa Senjaka. Zoran Ramović je kasnije bio poznatelj, otvorio neke agencije, vidovnjačke neke agencije je držao, a kasnije je postao i svekar jedne poznate estradne zvezde. Nažalost, njegov sin koji je isto bio estradni menadžer i koga sam upoznao preko Zokija, on je nažalost preminuo. Tu sam viđao Baby Doll, zatim viđao sam poznate glumce Nebojšu Bakočevića koji je bio uvek u društvu Sonje Savić. Viđao sam Srđana Todorovića, viđao sam razne pevače, viđao sam maltene kompletni sastav grupe EKV, znači bez obzira što ne nastupaju, oni su dolazili tu da bi popili piće, da bi se družili sa društvom. To je bila poznata diskoteka i bilo je interesantno da dođete i da vidite neke ljude koje ste do tada samo viđali na televiziji ili ste znali da su oni pevači ili tako nešto. Meni je sve to bilo interesantno. Naravno, kada sam počeo da razgovaram sa svojim kolegama koje sam viđao tada, pa se sutra sretnemo negde na piću u nekom kafeu u gradu, oni mi kažu da oni su bili službeno tamo da bi, recimo, došli do neke informacije, da bi nešto saznali. Tako da, ta diskoteka je bila jedan veliki centar okupljanja. Dolazili su i poznati fudbaleri u tu diskoteku, ali dolazili su pre svega i poznati kriminalci. A gde dolaze kriminalci, tu dolazi i policija. To je sve nekako vezano jedno s drugim. Sećam se te diskoteke i po kompletnom funkcionisanju i po samoj organizaciji rada mogu slobodno reći da tako nešto nije mogao da organizuje neko ko je bio profila Andrije Lakonića, Lakija. I ta priča da je on navodno bio vlasnik, to su gluposti, kao što sam rekao. Rekao sam da je to vodila gospođa Nada Blam i njen suprug Mirče. Ta diskoteka i danas radi. Doduše radi kao noćni klub, radi samo petkom, subotom i nedeljom od 2 uveče
do 6 ujutru. I s obzirom da je ta diskoteka od samog otvaranja bila omiljeno sastajalište tih poznatih momaka iz grada, bilo je pitanje vremena kada će se desiti neki obračun između njih. Doduše, ispred same diskoteke bilo je i ranije obračuna. Bio je čuveni obračun između Giške i Ranka Rubežića 1984. godine. Bilo je tu i raznih tuča između momaka koji su se nalazili ispred diskoteke. Bilo je tu i nekoliko pucnjava ispred, ali u samoj diskoteci nije. Međutim, 23. marta 1990. godine desilo se i to. U noći između 23. i 24. marta u jednom od tih separeja ubijen je Andrija Lakonić Laki. I to ubijen je sa više hitaca iz 2 različita oružja. Znači, u njega su pucala 2 čoveka. A on je upravo od samog dolaska pa sve do tog trenutka sedeo sa svoja 2 najbolja prijatelja sa kojim je stalno i dolazio. I to je sedeo sa Veselinom Veskom Vukotićem i sa Darkom Ašaninom. Veselin Vesko Vukotić je rođen 1958. godine u Nikšiću. Po dolasku za Beograd on se bavi boksom, trenira zajedno boks sa Lakijem i sa Ašaninom. Darko Ašanin, on je isto rođen 1958. godine, Beograđanin je, poreklom iz Peći. Njegov otac je bio vojno lice. Interesantno, ali deca vojnih lica su nešto baš zastranila u tom periodu komunizma i što je veći čin kod tate, deca su sve veći i veći mangupi. Tako ispada. Ne kod svih, ali u mnogim slučajevima je tako. I Darko Ašanin i Veselin Vesko Vukotić važili su u tom periodu za žestoke momke. Svi su ih znali u gradu, poštovali su ih i cenili su ih. Za Veselina Veska Vukotića se u tom periodu pričalo po Beogradu da je opasniji i od samog Arkana, za koga je već počelo da se govori u gradu da je on glavna faca i tako nešto. Sada, šta je Laki radio u društvu ova 2 momka? Njemu je imponovalo da bude u njihovom prisustvu, da ga vide i najverovatnije od njih i tražio da ga ubace u neke njihove žestoke kombinacije. Kako bi i ovaj postao još veća faca, jer do sada je znači bio viđen po gradu samo kao obezbeđenje nekih momaka, teo je sada da postane on glavna faca o kojoj se priča u gradu. I to njihovo druženje najverovatnije bi se i nastavilo da nije došlo do toga, kako su mnogi rekli te večeri u diskoteci, do svađe između Veska Vukotića i Lakija oko neke devojke. Jer oni kada su ušli u diskoteku Nana, došli su naravno u pratnji nekih devojaka. I sedeli su svi zajedno u separeu. A u jednom trenutku devojke ustaju, odlaze da plešu i tu dolazi do svađe između Veska Vukotića i Lakija. Čuli su se pucnji i posle toga nastala je velika panika, upalilo se svetlo, obezbeđenje je prekinulo muziku, otišli su do separea, videli su beživotno telo Andrije Lakonića Lakija. On je ležao na sedištu separea i nije davao nikakve znake života. Vlasnici diskoteke bili su u šoku. Odmah su pozvali policiju i hitnu pomoć. Policija i hitna pomoć dolazi, odvoze Andrijino telo na urgentni centar, međutim, do urgentnog centra prestalo je i da kuca njegovo srce i on je definitivno bio mrtav. Za to vreme i Darko Ašanin, a i Vesko Vukotić su nestali. Sutra dan, negde oko 18 časova, Darko Ašanin se javio prvo telefonom, nazvao je Savezni SUP i rekao je da će otići do gradskog SUP-a na razgovor. Kako je rekao, poneću i pištolj koji imam po zaduženju, ne znam kakav je on to pištolj imao po zaduženju, ali tako je rekao, i otišao je do SUP-a 29. novembar. On se, znači, faktički predao policiji,
određen mu je pritvor i istražna radnja oko ovog događaja. Odmah je počela gradska priča, od kafića do kafića, od diskoteke do diskoteke. Počeli su ljudi da pričaju šta se zapravo desilo. Nisu pričali samo ljudi, pričala je i služba. Glavna priča koju su pričali ljudi u gradu bila je ta da su se drugovi koji se dobro poznaju posvađali oko onih cura koje su sedele sa njima i kada su one ustale da bi igrale, došlo je do svađe, a onda i do pucnjave. Naravno, moram da kažem da je to bila čaršijska priča koju su najverovatnije namerno neki ljudi plasirali u javnost da bi se izbegla prava priča i pronašao pravi razlog zašto se to desilo. Zvanično je utvrđeno obdukcijom da je Laki usmrćen sa 2 smrtonosna hica. Međutim, ono što je bilo jako čudno, to je urađeno iz 2 različita oružja. Zato što je ubijen sa 2 različita metka, jedan je bio kalibra 9 mm, a drugi je bio kalibra 5,6 mm. I nelogično je da je to uradio jedan čovek. Ko bi pucao odjednom iz 2 pištolja? To maltene nema ni u onim gangsterskim američkim filmovima. Ko bi to mogao da uradi? Pa ljudi koji su sedeli sa njim. A to je upravo bio Darko Ašanin, koji se predao policiji i odneo je tamo svoj pištolj marke TT, koji je 7,62 mm. Ispada znači da on nije odneo pištolj iz koga je pucano. Određen mu je pritvor do 30 dana i on se nalazio u centralnom zatvoru. A šta se zapravo dešava oko same istrage oko ovog ubistva? Digla se, boga mi, velika prašina. Ne samo zato što je jedan od aktera ovog događaja pobegao za Nemačku. I nemačka je policija već javila našim službama da se Vesko Vukotić nalazi u Frankfurtu. Znači, on je te iste večeri pobegao za Frankfurt. I ni manje ni više nego kako je na jednom graničnom prelazu prema Austriji evidentirano, Vesko Vukotić je prešao granicu Slovenije i Austrije pod tuđim imenom i prezimenom. Policija je njega u Frankfurtu privela. Kažu da je pasoš izdat uredno i kada je proverila naša policija, pasoš je izdat u saveznom SUP-u. Što znači da mu je neko dao pasoš sa njegovom slikom i koji je otkucan na neko ime i prezime koje je bilo ne konspirativno, nego taj čovek zaista postoji i zaista živi i radi u Nemačkoj. Ali nije tog dana prelazio granicu. I te iste večeri, kada je Darko Ašanin otišao na taj razgovor, odnosno da se preda, u SUP-u 29. novembar počeli su da zvone telefoni, neprestano. Linija se prosto usijala. I savezne službe državne bezbednosti nema ko nije zvao. Svi koji su tamo bili neki šefovi i koji su vodili neka odeljenja, oni su urgirali da se Darko Ašanin pusti. A i jedan inspektor iz 29. novembra prišao je tada policajcu, odnosno inspektoru koji je vodio taj slučaj, gospodinu Novakoviću, i tražio je od njega da se Darko pusti jer će biti veliki problem. I kada je inspektor Novaković pitao dobro kakav to problem će biti, inspektor Bižić, koji je bio poznat kao inspektor Biža, inače bio je inspektor za maloletnički kriminal, rekao je: vidi, ovi će nas iz savezne službe državne bezbednosti uništiti ako ne pustimo Darka Ašanina. On je njihov veliki igrač i nemojte da se igrate leteće glava. I kako je Milen Novaković kasnije i napisao u svojoj čuvenoj knjizi o sećanjima iz službe, rekao je: bio sam svestan u tom trenutku da ulazim u opasnu priču, ali sam bukvalno odgovorio i inspektoru Bižiću, a i ljudima koji su me zvali iz Savezne službe državne bezbednosti, da ja neću osloboditi Darka Ašanina iz policijskog pritvora, sve dok to ne odluči istražni sudija, jer zašto sam ja u stvari u ovom SUP-u i šta ja predstavljam? I bio sam spreman
kako je kasnije napisao u toj knjizi, da podnesem i ostavku i da tog trenutka demonstrativno, znači, ustanem i odem iz službe za uvek. Kasnije časni inspektor postao je visoki funkcioner MUP-a Republike Srbije. I šta se zapravo sve dešavalo u tom trenutku? U tom trenutku se uključila i Republička služba državne bezbednosti. Počela je da radi proveru šta to Savezna služba državne bezbednosti i gradski SUP šuruju između sebe, a da oni to ne znaju. Jer moram sada da vam objasnim. Mnogima to nije jasno, čak ni ljudima koji rade sada u policiji, da je gradski SUP u to vreme, gradski SUP grada Beograda, imao malte ne autonomiju. On je funkcionisao kao, recimo, pokrajinski SUP u Vojvodini. Takvu je autonomiju imao. I njegova glavna centrala je bila u 29. novembru. A ostalih 18 OUP-ova nisu ništa mogli da urade bez odluke gradskog SUP-a. I policija na teritoriji grada Beograda funkcionisala je kao u jednoj posebnoj državi. Znači, imali su takve ingerencije nad gradom, što smatram da je i normalno, da su kontrolisali malte ne sve onako kako su oni to zamislili i mogu slobodno reći da su bili jako cenjeni od kompletne policije bivše Socijalističke Federativne Republike Jugoslavije. Cenila ih je i Republička služba državne bezbednosti, ali ono što mnogi nisu znali, to je da je, odnosno jedan deo gradskog SUP-a ušao u neki flert sa Saveznom službom državne bezbednosti. I događaj iz Nane, odnosno ubistvo Andrije Lakonića Lakija, iskorišćeno je da se ukine gradski SUP Beograda i da se svede pod Republički SUP. I to je urađeno. I ništa više nisu mogli da odluče bez glavnih uprava iz Republičkog MUP-a. Sada, da li je to zapravo i bila glavna zamisao nekih šefova iz Republičkog MUP-a, pa je ovo samo uzeto kao povod, ili su otkrili da se to radilo jako dugo, zapravo to šurovanje Savezne službe državne bezbednosti i nekih struktura iz gradskog SUP-a, bez znanja republičkog, i kako su rekli, mi u centru glavnog grada nemamo kontrolu nad policijom našeg grada gde funkcionišemo. I Republički MUP je išao na sve moguće načine da razbije tu saradnju između Savezne službe državne bezbednosti i gradskog SUP-a, i to je urađeno. Mnogi ljudi su smenjeni sa funkcije, neki su i uhapšeni. Bukvalno inspektor Bižić je optužen da je te večeri, i samo njemu znanih razloga, jer mu je navodno neko naredio iz službe državne bezbednosti Saveznog SUP-a, da ode do stana Andrije Lakonića Lakija i da uzme ni manje ni više nego 6 pasoša koje je izdala Savezna služba državne bezbednosti. Sve na različita imena i slika Lakija u svakom. Znači da su oni Andriju spremali za neke zadatke. I to je znao Bižić, i zbog krađe tih pasoša koje je uzeo iz Andrijinog stana, on je prvo bio uhapšen, a kasnije je dobio otkaz. I on je kasnije otvorio detektivsku agenciju za pronalazak automobila. I to je sve radio do 1996. godine, kada je ubijen kod Starog Merkatora, na stepeništu dok se penjao do svoje kancelarije. Ko je izvršilac tog ubistva, ostala je misterija i nikada nije otkriveno ko je ubica i zašto je ubijen. Ali mislim da je ubica zapravo kuvar ili konobar iz iste kuhinje, odakle je naručeno i ubistvo Andrije Lakonića Lakija. I da se vratimo sada na ovo ubistvo. Zašto je bio toliko veliki bes i šta se to zapravo desilo da bi prouzrokovalo ovu likvidaciju u Nani? Prosto ne mogu da shvatim da ljudi
koji se bave tako ozbiljnim poslovima za neku službu, kakva je bila služba Savezne državne bezbednosti, da su odlučili da izvrše likvidaciju na javnom mestu pred stotinama i stotinama svedoka. To je ono što do tada nije bilo zabeleženo u Beogradu. A šta je pogrešio ovaj čovek tako strašno? To su njegovi najbolji prijatelji, oni se nisu razdvajali. Navodno, Laki je počeo mnogo da peva po gradu. Pevao je da njemu više niko ne može ništa, niti od policije, niti od nekih nebitnih kriminalaca, kako je pričao, zato što je on odradio veliku stvar za državu. I to ni manje ni više nego po nalogu Savezne službe državne bezbednosti. I kada bi popio koju čašicu više, on bi i ispričao šta je uradio. Navodno, on je pričao po gradu da je sa svojim najboljim drugovima, Veskom Vukotićem i Darkom Ašaninom, 25. februara 1990. godine u Briselu učestvovao u likvidaciji ni manje ni više nego vođe albanskih separatista za Belgiju, i to Envera Hadrija. A ko je bio Enver Hadri? On je rođen 1941. godine na Kosovu u okolini Peći. U poznatoj balističkoj porodici. Za one koji ne znaju, balisti su pripadnici Albanskog komiteta za stvaranje Velike Albanije, koja se drugačije zove Bali Komnen. I sedište te organizacije je od 1942. godine u Tirani. Kasnije, svi pripadnici albanskog naroda koji su se borili pod zastavom ovog komiteta prozvani su Bali Komnen organizacija, odnosno balisti. I ovaj čovek je u emigraciji od 1972. godine. U Briselu je razvio dobru svoju mrežu rada za prikupljanje novca i slanje na Kosovo, kako bi se tamo taj novac upotrebio za razne aktivnosti. Takođe je prikupljao i podatke koje je sve od pripadnika njegove organizacije na Kosovu likvidiran i na koji način i ko su zapravo egzekutori. I skupio je, barem po pisanju tada belgijske štampe, ukupno 32 imena ubijenih albanskih pripadnika tog pokreta i, kako je rekao, tamo je pod šiframa imao i egzekutore i nalogodavce tih likvidacija. U jednom trenutku pripadnici Savezne, znači službe državne bezbednosti, smatrali su Envera Hadrija opasnim elementom za bezbednost Jugoslavije. A prvi put njegovo ime je stavljeno na crni spisak državne bezbednosti kada se igrala utakmica Jugoslavija-Belgija i kada je u Briselu u jednom jugoslovenskom klubu ušlo nekoliko pripadnika albanske organizacije za ujedinjenje i pucalo je na prisutne i bilo je nekoliko ubijenih ljudi. I kako su tadašnje službe državne bezbednosti pisale, navodno je to sve organizovao Enver Hadri. Da li jeste ili nije, to su znali oni i on. I po saznanju službe državne bezbednosti, Enver Hadri je planirao da taj spisak preda Interpolu, a i FBI-u. To bi napravilo, po mišljenju mnogih tada bezbednjaka, veliki problem Saveznoj službi državne bezbednosti i oni su organizovali svoju staru ekipu, predvođenu Veskom Vukotićem i Darkom Ašaninom, i na insistiranje Darka Ašanina prvi put sada u akciju su poveli i Lakija. Međutim, posle odrađenog posla, 25. februara, kada su u Briselu likvidirali Envera Hadrija na jednom semaforu kada je stao na crveno svetlo, oni su prošli pored njega, znači bez zaustavljanja, pucali su sa zadnjeg sedišta, kako je posle Laki pričao, pucač je bio upravo Vesko Vukotić, jer je on bio najiskusniji i kako je Laki govorio, imao je on već ko zna koliko likvidacija. Ekipa koja je pucala na Envera Hadrija pogodila ga je sa 6 metaka pravo u glavu i on je na licu mesta preminuo.
nije pronađen kod njega nikakav spisak, niti sa ubijenim Albancima, niti sa spiskovima nekih naručilaca tih ubistva ili egzekutora. A odmah službe državne bezbednosti Belgije optužile su Saveznu službu državne bezbednosti tadašnje Jugoslavije da je ona organizovala ovu likvidaciju i da su ubice stigle iz Beograda. Kasnije, jedan poznati kriminalac u nemačkom zatvoru, on je imenom i prezimenom navodno rekao ko su mogući izvršioci ove likvidacije i da je to čuo u nekoj diskoteci. Da li je to zaista tako, ja baš i nisam siguran, jer ovaj momak više nikada nije hteo da priča na tu temu. Spominjali su se i neki drugi egzekutori koji su trebali da odrade tu akciju, ali su oni previše dugo pratili Envera Hadrija, pa je obezbeđenje Envera Hadrija primetilo te ljude i tu bi došlo do pucnjave. Međutim, jedan od tih momaka koji su pratili bio je isto Albanac i onda nešto im to kao nije bilo sumnjivo i pustili su ih, znači, da odu. Tako da li je to tačno ili ne, to je sada već stvar čaršijskih priča. Znači, dokaza za to nema. Ali ono što je sigurno, to je da je Laki počeo previše da peva ono što su uradili u Briselu. Međutim, ono što meni nije jasno, kako ovako iskusna ekipa da odluči da onog ko je previše počeo da peva, da ga ućutkaju pred stotinama i stotinama svedoka. I ono što je najšokantnije, samo 21 dan posle određivanja pritvora, Darko Ašanin izlazi iz centralnog zatvora i ni manje ni više nego dobija urednu dozvolu za nošenje oružja. I dolazi u istu tu diskoteku Nanu da bi popio piće sa svojim prijateljima, izvadio je pištolj i rekao je, pa ljudi, da sam ja ubio mog prijatelja Lakija, zar bi mi policija vratila pištolj? I sada ja ne znam ko je sve vodio te istrage, da li ova služba, da li ona služba, ali Darko Ašanin, koji je bio prvo optuženi za ovu priču, da je on zapravo opalio prvi metak, našao se u diskoteci Nana da popije piće i da kaže, eto, za pokoj duše mom dragom drugu Lakiju. Bio je veliki čovek i bio je veliki Srbin. Laka mu crna zemlja. Eto, to je što se tiče te priče i istrage oko toga u vezi Darka Ašanina. Što se tiče inspektora Bižića, on je bio cela 3 meseca u zatvoru zbog one krađe pasoša. On nije, znači, ubica, ali zato što je na neki način izdao službu u kojoj je radio, to je gradski SUP, bio je 3 meseca. Posle 3 meseca on je oslobođen bilo kakve odgovornosti vezano za ovaj događaj. Međutim, nije vraćen na posao. Republički SUP je zabranio povratak Biže na posao i rekli su mu da on nije podoban zato što je mimo Republičkog SUP-a održavao kontakte sa Saveznom službom državne bezbednosti. Apsolutno mi nije jasno kakav je tu problem. Bili smo valjda ista država, međutim, to očigledno mi mislimo da smo bili ista država, službe su se u samoj Srbiji, u samom Beogradu između sebe mrzele. To je zapravo prava istina. I ja se prosto čudim kako je uopšte ona država mogla da opstane pored tolike mržnje i konkurencije između sebe koju su oni imali i ljubomore na kraju krajeva. Tu se ne zna ko je koga nameštao, maltene. Kao da je Bižić radio za Gestapo, a ne za Saveznu službu državne bezbednosti. Jer njega su konkretno iz Republičkog DBA i iz Republičkog MUP-a optužili da je on kao radnik gradskog SUP-a vrbovao žestoke momke za Saveznu službu državne bezbednosti kako bi odrađivali opasne poslove. Bilo je ranije momaka koji su bili žešći od ovih, sad što se zovu, da kažemo, žestoki momci, koji su bili čak po meni i mnogi žešći od ovih. Taj termin se nije koristio, nekoga je uveo upotrebu
ne valja, meni ne prija. Ja ne bih voleo da sam žestoki momak, da me tako zovu, jer mnogi od tih žestokih momaka koji su isplivali na površinu ovog velegrada u zadnjih par godina više nisu među živima. Prema tome, opet kažem, ja ne bih voleo da sam žestok momak u ovom gradu. I moram još nešto da kažem. To su mi rekle neke moje kolege. Ja Bižića nikada nisam video u ovoj diskoteci Nana, ali on je tamo često dolazio. To mi je rekao jedan ugledni inspektor iz tog vremena, a i kasnije, on je radio sve do 2020. u MUP-u. On mi je pričao da je Bižić bio jako bahat i da je dolazio u diskoteku Nana i da se kačio sa mnogim žestokim momcima, čak i sa Voždovčanima, sa ekipom koja je bila oko Kneleta. Prišao bi onako nekom momku, kada bi video da ima zlatan sat ili zlatan lanac oko vrata, prišao bi, uzeo bi onaj zlatan lanac i rekao bi: momče, da li ti imaš poreklo ovog zlata? I ovaj kaže: pa nemamo, dakle mi. Ovaj mu skine lanac sa vrata, kaže: to treba da se proveri, da vidimo da li nije ukradeno ili tako dalje. Skidao je tako i zlatne Rolexe, uzimao je i veću količinu novca ako bi primetio da ti mladići imaju, jer on je to pravdao: ja sam šef odeljenja za maloletničku delikvenciju. I na ovaj način je vodim računa o našoj omladini u gradu. Šta je bilo sa tim ogrlicama, lancima, satovima, to je samo Biže znao. Da li je to zapravo bio jedan od razloga što je završio kako je završio, to je sada već neka druga priča i tematika za neku novu emisiju. A šta je bilo sa Veskom Vukotićem? Vesko Vukotiću je neko u Frankfurtu rekao da se sprema njegovo hapšenje i izručenje MUP-u Republike Srbije. On, posle 2 godine boravka u Frankfurtu, dolazi u Crnu Goru i tamo odlazi u Kotor, tamo živi kompletna njegova porodica u Kotoru i on otvara nekoliko firmi. Otvorio je i kafić koji je kasnije vodio i njegov sin. Slobodno se, znači, kreće po celoj Crnoj Gori, priča kako on apsolutno nema nikakve veze sa Lakijevom likvidacijom, da su to gluposti i čaršijske priče. To što ga traži Srbija, to nema nikakve veze. I sve je to trajalo tako do 1997. godine, kada je u njegov kafić ušao jedan kapetan broda. Bio je prilično pripit sa nekom prelepom devojkom. Oni su pili, veselili se i u jednom trenutku ta devojka zakačila je ruku tog mladog kapetana broda i on je naglo, znači, pomerio ruku u kojoj je držao čašu viskija i onaj viski se prosuo po odelu Veska Vukotića. I znate li šta je Vesko Vukotić uradio? Izvadio je magnum i ispalio mu je 2 metka u glavu. Možda su i u pravu oni ljudi koji su govorili da je Vesko Vukotić zapravo bio desetostruko opasniji od mnogih žestokih momaka koji su važili za neke medijske face po Beogradu. I sam način ubistva tog mornara pred gomilom svedoka ukazuje da je on zapravo najverovatnije ubio i Lakija. On se ne libi da nekog likvidira zbog nečega što smatra da je velika uvreda preko koje ne može da pređe. I to ne da čeka da izvrši tu likvidaciju kasnije na nekom mestu gde neko ne vidi ili tako nešto. On je to radio odmah. I ja prosto ne znam šta reći za njega, osim da je zaista opasan čovek. On je posle toga otišao kod prijatelja koji su tada radili neke velike poslove u Španiji. Bio je tamo nekoliko godina i 2006. godine Vesko Vukotić je u jednoj slučajnoj raciji u Marbelji uhapšen. Videli su da se traži po nekoliko tih poternica. Veska Vukotića isporučuju za Beograd. I ono šta je interesantno, prednost ima ona država, zajednice, čiji je on državljanin. On je u tom trenutku bio državljanin Republike Crne Gore, gde je osuđen za ubistvo onog mornara u odsustvu na 20 godina. Međutim, po dolasku za Beograd iz
nekih abrakadabra razloga, Vesko Vukotić u ekstradicionom pritvoru dobija državljanstvo Republike Srbije. Po Ustavu Republike Srbije ovaj čovek ne može da bude isporučen drugoj državi ako on to ne želi. I Vesko Vukotić bukvalno ovako kaže našim istražnim organima: ja se osjećam Srbinom i državljaninom Republike Srbije. Nisam Crnogorac, niti se tako osjećam. Ja jesam rođen u Nikšiću, ali sam uvek vaspitavan, kao i većina pripadnika moje generacije, da sam pravi Srbin. I želim da živim u svojoj zemlji, a to je Republika Srbija. A osim toga, znam mnoge stvari koje će vam biti mnogo zanimljive, a u vezi Crnogoraca. I Vesko Vukotić biva pušten i boravi u Novom Sadu. Slobodno se kreće, kaže da mu Beograd smeta jer je veliki grad. Tamo je premlatio i prebio nekoliko momaka, kelnera, zato što mu nisu odneli piće kako je on to zahtevao, i zbog toga je nekoliko puta privođen i osuđivan. Malo je u zatvoru, malo na slobodi, malo nekog prebije, malo nekog lupi pištoljem po glavi, ali može mu se, brate, dozvolili mu, može mu se, i on se tako bahato ponaša. Što se tiče ubistva u Nani, nikoga ništa nije ni pitao. U međuvremenu, Vesko Vukotić je postao finansijski mnogo jak. Mnogima je pozajmljivao novac kako bi kupili neke automobile, mnogima je pozajmljivao novac kako bi otvorili restorane ili kafiće, i on je otvarao neki kafić u Novom Sadu pa zatvorio. Važio je za čoveka koji ima puno para. Novine su javno pisale da je Vesko Vukotić na poternicama Interpola i raznoraznih službi zbog 8 likvidacija koje je uradio za potrebe Savezne službe državne bezbednosti, i da je, pored tih 8 likvidacija, ubio jednog čoveka u diskoteci Nana u Beogradu, a drugog u svom kafiću u Kotoru. Zna se da je ubio 10 ljudi i on slobodno tako šeta. Vrhunac ludila je kada je na severu Crne Gore u selu Zaton umro jedan čovek, odakle su poreklom preci Veska Vukotića pre nego što su se odselili za Nikšić. On odlazi na tu sahranu, odlazi u državu u kojoj ga traže da odsluži kaznu od 20 godina zatvora zbog ubistva. Prosto da čovek ne poveruje. Epilog cele ove priče je taj da celo to društvo oko Lakonjića je završilo. Bižić je ubijen na stepeništu Starog Merkatora. Darko Ašanin je 1998. godine ubijen na terasi svog restorana na Dedinju, tako što je u njega iz automatske puške ispaljeno 28 metaka. I nemam ni jedno opravdanje za bilo kog od njih. Što se tiče Lakija, on je u ovu priču ušao jako naivno. Mislio je, eto, ako sada pričam da sam uradio ovo za službu, da sam uradio ono za službu, to je zaštita, svi će me poštovati, ispašću veliki patriota. I zaista, mnogi kriminalci sebe doživljavaju velikim patriotama i smatraju da ako nešto urade strašno, odnosno ubiju nekog, a po nalogu navodno nekih svojih službi, da oni rade veliku patriotsku stvar za svoju zemlju. Ne postoji ni jedna priča za koju služba može da vam da kompletnu zaštitu. Budite sigurni da je to sve prevara i da vas navlače na tanak led. I posle vas samo imaju uvek u šaci, a vi ste za njih potrošna roba. Jer da je sve to tako, govori vam zapravo ova priča o Andriji Lakoniću Lakiju. Jer kao što smo i sami vidjeli, za njegovo ubistvo niko nikada nije osuđen. Najviše što je bio u pritvoru, to je bio zapravo Darko Ašanin, 21 dan. To je faktički ona banjska terapija. Ispada da je on, pričam za Lakija, da je on zapravo uzalud i živeo. Ubijen pred stotinama i stotinama svedoka.
Vukotića nije niko osudio ni u odsustvu. Ne znam čime su to ti ljudi tako zadužili ovu državu i službu. Republički MUP je prvo rekao, savezna služba je glavna kuhinja za te probleme i za šurovanje između države i mafije. Ali savezna policija se samo nekoliko godina posle toga faktički raspala. Prešla je u republičke policije Srbije ili Crne Gore. U čemu je problem? Policija je sada republička. Ona isto se tako ponaša prema ovim ljudima kao i ona prethodna. Zaštitnički. Ne znam šta su oni to trebali da urade. Darko Ašanin je sigurno nastradao isto zbog daljeg šurovanja sa Republičkom službom bezbednosti, jer savezna faktički da više nije ni postojala od 1992. godine. Operativac koji je vodio akciju likvidacije Hadrija u Briselu, on je penzionisan po hitnom postupku i šta je bilo dalje sa njim, ja to ne znam. Ovi ostali nisu nikakve sankcije imali. Samo su prekomandovani u republički MUP i nastavili su da vode svoje odeljenja. Vodite računa s kim šurujete, s kim se družite i da li ste za neku igru. Jer kada uđete u priču sa službama bezbednosti, to vam je kao da uđete u priču sa ozbiljnim mafijaškim organizacijama. Odatle izlaska nema. Izlazak je samo na jedan jedini način, a to je sa nogama napred. I kao što vidite, za vašu smrt, oni koji su vas poslali na onaj svet neće ni odgovarati. Možda će biti likvidirani, ali ne zbog vas, nego zato što i oni smetaju. Prema tome, stavite prst na čelo i nemojte puno verovati praznim kafanskim pričama, još manje nemojte verovati pričama onih ljudi koji se hvale da su malte ne kao na divljem zapadu likvidirali toliko i toliko ljudi za potrebe neke obaveštajne službe. Bez obzira da li je to državna bezbednost ove ili one zemlje ili je recimo to FBI. Pošto sam u zadnje vreme sreo nekoliko ljudi koji se legitimišu legitimacijama FBI-a i hvale se kako rade za DEU i za ne znam koje sve obaveštajne službe. Znači, to je ludilo do besvesti. A neki momci koji sebe smatraju velikim kriminalcima kažu da za određenu sumu novca mogu dobiti službenu legitimaciju bilo koje službe. Ja ne sumnjam da ima falsifikatora koji naprave legitimaciju, kakav je problem. Falsifikuje se sada Mercedes u Kini i izgleda kao pravi. Falsifikuje se diploma, pa neko radi kao lekar na nekoj hirurgiji, plastičnoj hirurgiji tamo u centru Beograda i drži kliniku i operiše. Znači svašta, sve se može za pare. Ali to je falsifikat i samo vas vodi u propast. I neka vam ova priča iz Nane bude opomena za sva vremena. A mi se vidimo u sledećoj epizodi Zločina i senke.